43 slikara i vajara, članova kluba veterana Udruženja likovnih umetnosti Srbije, izložilo je u galeriji Mažih u Kraljevu svoje radove koji će se tamo zadržati do 24. marta. Evo večeras u galeriji Mažih imamo otvaranje grupne izložbe radova kluba veterana ULUS-a, dakle jednog udruženja koje je poteklo iz ULUS-a, dakle Udruženja likovnih umetnika Srbije. Ovo je prvi put se ova izložba organizuje u Kraljevu, inače udruženje postoji već više godina. Izložba je potekla od kraljevačkog slikara Momčila Antonovića koji je i organizovao ovu izložbu. Inače, Momčil Antonović je dosta zaslužan što je nama pomogao u zemljotresu koji je zadesio grad Kraljevo 2010. godine i mnogo nam je pomogao u sanaciji same galerije jer je obezbedio većinu finansijskih sredstava iz kojih izvora smo uspeli da adaptiramo ovu galeriju da je primenj. Da jednostavno privedemo nameni. Dakle, na izložbi imamo preko 40 radova eminentnih umetnika koji su zabeležili drugu polovinu 20. veka u našoj zemlji. Ovo je 14. izložba slikara i vajara, članova kluba veterana ULUS-a, a najzaslužniji za njeno postavljanje u Kraljevu je kraljevački slikar, profesor na Slikarskoj akademiji u Beogradu i jedno vreme dekan te visokoškolske ustanove koja je odgajila brojne slikare koji su zapaženi u svetu. Je bilo da ovi veterani, najznačajniji ulosovi slikari iz udruženja, njihova namera je da ne bude sve u Beogradu, nego da bude u gradovima, provinciji i tako dalje, u želji da se i oni ovo prote u tom svetu. Moja želja bila da to bude u Kraljevu. Uslov je jedan bio koji sam ja postavio, a on je ostvaren, da u svakom gradu gde budemo otišli, bude po jedna grupa domaćih umetnika, i to koji su uglavnom isto tako veterani, i ovog puta sam predložio petoro iz Kraljeva. Žao mi je što dvojica su odustala ili nisu mogla, ne znam ja, ali je ovde ipak kapitalno ostalo ono uverenje i moj kolega da smo izabrali dobre umetnike. Što se tiče samo Kraljeva. Ali ono što je važno za ovu galeriju Maržih, ja sam svojevremeno posle zemljotresa napravio jednu, koliko se sećam, grupu umetnika koji su donirali svojim slikama i u Progres galeriji je napravljena aukcija. Od tih sredstava smo ovo renovirali. Ja imam samo jednu malu želju da se ovaj pod dole još malo izoluje, jer počne da se diže gore, neka razmisle o tome. Dakle, sve skupa što mi je ovde u ove svetu došlo, to je ono kad god prilazim, ja drhtim, imam poseban osjećaj i ovog puta sam mislio da sam bio pod nekim stresnim situacijom. Ne, naprotiv, dolazeći u ovaj svet ovde, ja dolazim u ono moje rano detinjstvo gde sam najviše možda u početku ostvario. Da nije bilo Kraljeva, ne znam da li bi bio umetnik. Ovaj prilog zbog skučenog prostora dnevnika ne dozvoljava nabrajanje svih imena slikara i vajara koji su izložili svoje radove. Ipak izdvojit ćemo jedno ime. Ovo je Nikola Jovanović, 90-godišnji vajar, a ovo je njegova skulptura u bronzi koju je on nazvao Ratnik. Izložbu je otvorio istoričar umetnosti Branko Milić koji je između ostalog rekao da nam ova izložba daje vidljivo nevidljiva opčinjavanja približavanjem ili bekstvom od velikih istina, spajanjem lepota i događaja u lucidnu provokativnu predstavu.